Noć prođe i dan se približi, a zora razdani sve. Srbija, ukoliko nastavi onakvim putem razvoja i ekonomskog napretka kakav je bio u 2018. godini, moći će još više da pomogne našim ljudima i u izgradnji vrtića, škola, bolnica, domova zdravlja, ali rekao bih posebno u različitim vrstama poduhvata iz oblasti kulture, rekoh očuvanja našeg jezika i pisma, snaženja naše nacionalne svesti i očuvanja srpskog imena i prezimena. U prioritete još jednom ubraja i očuvanje mira i stabilnosti u regionu. Milorad Dodik tome dodaje i bolji položaj Srba preko Drine. Mi želimo u Bosni i Hercegovini da izgradimo ustavnu poziciju srpskog naroda i Republike Srpske. Nama je Republika Srpska sinonim za slobodu srpskog naroda, a Srbija je sinonim za naš život i da u tom pogledu se tako i ponašamo. I mi želimo da legalizujemo taj pristup, jer on ne vrijeđa nikog. Tema sastanka i problemi Srba u Crnoj Gori, Makedoniji i Hrvatskoj. Lideri rešenje vide u jedinstvu. Čak i kada imamo razlike između sebe, kada ne mislimo isto, da odnos Srbije prema pripadnicima svoga naroda uvek bude odnos poštovanja, odnos razumevanja i odnos podrške, a da sličan odnos poštovanja prema Srbiji pokazuju i predstavnici našeg naroda. Jedan od izazova u narednom periodu biće, kažu, i očuvanje Srpske pravoslavne crkve u okruženju. Evo nas u novoj godini. Šta je to noć, a šta je dan? Šta nedelja, mesec, godina, pa još jedna, godina za godinom. Vreme. A u vremenu se dešava sve, baš sve. Čudno vreme. Nesporazumi na sve strane. Narod protiv političara, radnici protiv kapitalista. Nove ideje su u sukobu sa starim zamislima i skombinovanim na novi način. Važna pitanja su ta koja otvaraju vrata, odgovori ih obično zatvaraju. Mladi kao globalno pleme su u sukobu sa starim idejama i ljudima. Sloboda je tu. Slobodni ste da znate ono što želite da znate, odete kuda želite, radite i budete šta hoćete. Imate moć izbora i sve vreme ovoga sveta da se predomišljate, razmišljate, pobeđujete i gubite, da se bogatite i siromašite, da se takmičite. Konkurencija i trka za profitom su u modi. Izbor caruje. Profesorka Angelina, evo i vi ste stigli odnekud da predajete i da učite ljude ovde. Kako je biti učitelj, profesor, mladim ljudima? Mlad čovek, mladim ljudima profesor. Kako je to? Pa ja verujem kao i moje kolege, to je jedna divna profesija, a ujedno i odgovorna, zato što radite, nije proizvod u pitanju, nego živ čovek, radite s mladim ljudima. Tako da lepo je raditi s mladim ljudima. Nekako puni su pozitivne energije, a opet ne znaju kojim putem i dalje u životu šta ih čeka i onda smo mi tu kao mentori da procenimo njihovo otprilike interesovanja, da otkrijemo tu neku kreativnost u njima, šta ih ono zanima i tu da ih nekako uvedemo u razne te neke smerove koje imamo ovde na univerzitetu, da ih dalje usmerimo, da im nađemo praksu, to je isto važno kod kompanija, da ih sertifikujemo dok su ovde i naravno na kraju kad se dokažu i pokažu, oni se najčešće i zapošljavaju, tako da kompletan, da kažemo, jedan životni ciklus rada s jednim mladim ljudima koje vidite kako sazrevaju i zapošljavaju se, posle se javljaju sa svojim porodicama i sa svojim uspesima u daljoj karijeri, tako da je to jedan divan posao. Mi smo prošli kroz jednu fazu gde je bila životna mantra kapiraj i kopiraj. Neke velike zemlje poput Kine napravili su velike rezultate. Ono što je najvažnije sad, bruto domaći proizvod. A ja želim da vas pitam, pošto ste vi doktorirali u Italiji, živeli ste i tamo, vratili ste se ovde u svoju Srbiju, prošlo je neko vreme. Je li i dalje ta mantra, rekao bih, na delu, u funkciji, ili je, na primjer, mantra biti originalan, biti poseban, biti svoj, imati svoju ideju? Šta je u funkciji danas? Šta se ceni i šta se plaća?
Pa vidite, mi smo u eri veštačke inteligencije, kada evidentno biti, da kažemo, ukalupljen i razmišljati, da kažemo, prema nekim šablonima, protokolima, znači ne biti originalan, uskoro takva osoba će biti jednostavno zamenjena jednim robotom, jel? Tako da originalan definitivno treba biti kreativan i na tome treba raditi. Znači, originalnost je nešto, ako neko nije pronašao to u sebi, treba itekako da radi, jer upravo to će biti ta dodatna vrednost koja će se razlikovati od onoga što se danas radi i razvija. Da li se može to definisati jednom rečenicom koja glasi ovako: bolje propasti kao originalan nego propasti kao plagijator? Propasti kao originalan, da. Mnogo je ambicioznih danas. Ljudi hoće sigurnost, istinu, solidarnost. Izgleda da oni sa jasnom idejom, sigurni u sebe, pronađu put, svoj put, a taj put je put originala, a ne imitiranja. Benchmarking kao najbolja praksa, opšte dobro, ništa ne menja. Pogledajmo istini u oči. Šta god nam mudre glave govorile, benchmarking nas nikada neće odvesti na vrh, već samo do sredine. Kratkoročni imitatori mogu nadjačati istinske stvaraoce, ali na duži rok stvaraoci će uspeti na račun imitatora. Ovo važi za države, preduzeća i pojedince. U stvari, u svetu u kojem vladaju obrade i dorade, original vredi više nego ikada. Da bismo uspeli i kao pojedinci u poslu, moramo skupiti hrabrost da budemo drugačiji. Ovi ljudi su baš to. Novo vreme, nove prilike, nova prilagođavanja i kažu ljudi, evo, stiglo digitalno vreme. Nove tehnologije su tu. Vi ste živjeli u Španiji, doktorirali u Španiji, danas ste ovde, došli ste i radite na Univerzitetu Singidunum. Život je analogan, ima početak i kraj. Mi sada živimo u digitalnoj eri. Šta digitalna era može doneti Srbiji? Gde smo mi u odnosu na svet kada je digitalizacija u pitanju? Trenutno je aktuelna digitalizacija televizijskog signala i mislim da smo mi dosta dobro pozicionirani što se tiče digitalizacije televizijskog signala, jer smo trenutno učestvuje naš univerzitet na jednom evropskom projektu, to je DBBT projekat koji je baš zasnovan na formiranju master studijskog programa, gde se studenti obučavaju baš ovim tehnikama i šta je sve potrebno da se izvrši ova digitalizacija. Digitalizacija sama znači bolji protok, bolji prenos i sada je neminovno da se ova tehnika uvodi u razne sisteme kao što su televizija, digitalizacija zvuka i odavno već zastupljena. Dobro smo pozicionirani. Evo tu imamo, na primjer, i pri vladi Republike Srbije, imamo i kancelariju za digitalizaciju. Šta narod može da očekuje od digitalizacije? Što u suštini ona znači? Od digitalizacije može da očekuje bolji, recimo digitalizacija televizije može da očekuje bolju sliku, brži prenos, može da očekuje više servisa, pošto svi ovi digitalni televizijski signali se dovode na multiplex, gde mogu da se dodaju razni servisi koje god možete da zamislite, da do personalizacije televizijskog signala može da... A evo sada imamo, digitalizacija povezala ljude tako da skraćuje vreme i da im daje više slobode, na primjer kroz vađenje određenih dokumenata, kroz vađenje ličnih karata, kroz vađenje toga što se zove krštenica i tu je izgleda naš fokus. Ali kažu ljudi da je ovo vreme kada se povezuje znanje, informacija, znanje koje produkuje profit. Svi nekako trčimo za profitom, svi želimo tu utakmicu, svi kažu konkurencija je velika kada je digitalizacija u pitanju. Da li je to istina? Svakako jeste i ovi načini poslovanja svakako štede ljudima vreme. Svi znamo da je danas vreme novac i u stvari mi prodajemo naše vreme za novac. Izpismeni kažu da je vreme novac, vi naučnici kažete da je vreme relativna kategorija, to je i Einstein govorio, ali postoji nešto što čoveka tera da ide dalje, čovek je emocionalno biće. Vi imate
ovde laboratoriju. Šta vi ovde konkretno radite? Šta ih učite? Ovo je konkretno setup za laboratorijsku vežbu iz telekomunikacija. To je jedan od predmeta koji ja držim na 3. godini osnovnih studija. Ceo naš moto je learning by doing, odnosno sve što nauče teoretski i na računskim vežbama da uradimo nešto konkretno i da oni imaju utisak da su nešto naučili kada to sprovedu kroz praksu. Veštine im dajemo. Pored znanja teorijskog dajemo im i veštine i ovde je jedan laboratorijska vežba gde u stvari su prikazani neki mini telekomunikacijski uređaj, pošto je nemoguće doneti, ne znam, kontrolu za aviosaobraćaj ili nemoguće je dovesti kompletnu televiziju, ali ovde su prikazani mini moduli koje mi povezujemo merne tačke i vidimo kako se signal prenosi od jednog modula do drugog i to mogu da vide na osciloskopu. Tako da studenti mogu da protumače šta su dobili, mogu da kažu šta očekuju da će dobiti. Kada nastane greška, mogu da vide kako može da se ispravi, šta znači filtriranje, šta znači modulacija, šta znači analogno-digitalna konverzija. To su neke laboratorijske vežbe koje mi radimo na predmetu telekomunikacija. Interesantno je taj digitalni svet. U stvari, mi smo naučili i analogni svet podrazumeva neke autoritete i 20. godina 20. veka postoje jedan Taylor i postoji Taylorova organizacija, piramidalna organizacija. To je organizacija gde je na vrhu najodgovornije lice, pa se polako spušta dole. Mi sad imamo jednu horizontalnu, digitalnu organizaciju gde je svaki čovek odgovoran za svoj deo posla. Da li to uz veću odgovornost daje mogućnost i, rekao bih, veće zarade, jer uvek se to i znanje i duhovnost i sve svede na ono da li možemo i kako možemo da živimo i da ulažemo u sebe. Da li je ta digitalizacija podrazumeva tu novu organizaciju ljudi u okruženju, u jednoj zajednici, kakva je, na primjer, država ili fakultet ili preduzeće? Marko? Pa ja mislim da donekle da. Znači mi praktično, ja bih rekao, ono što nam digitalizacija donosi, odnosno dostupnost svih tih informacija je mogućnost za sve da svoju kreativnost na neki način unovče. Vi danas ako pogledate najveće svetske kompanije koje se bave softverom ili tehnologijom, one uvek ostavljaju prostor svojim zaposlenima koji su kreativni da rade samostalno na nekim projektima i onda dođu menadžmentu, predlože te projekte. Ako pogledate u Google-u, neki od najvećih projekata upravo su na taj način nastali. A to što su informacije toliko dostupne samo omogućava i, ajde da kažemo, običnim ljudima, nekome ko tek je svršeni student, da dođe do neophodnih informacija, da proba nešto sam da implementira. Ako pogledate koliko startupa sada nastaje u Evropi, Americi, ali ako hoćete i kod nas, koje se bave tehnologijom, koje se bave programiranjem, internetom stvari, taj broj eksponencijalno raste stalno. I stalno je ta potreba za talentima, odnosno jednostavno za ljudima koji, ono što se na engleskom kaže, razmišljaju izvan okvira, ali neko odozgo treba da im otvori malo vrata i da ih pusti da oni tu svoju kreativnost iskažu na najbolji mogući način. Svet je otisnut niz bujnu reku vremena. To je ogromna reka niz koju se otisnulo sve. Sve što čovek pa i Bog stvara. Kuda teče ta reka? Kuda nas ona nosi? Kuda to mi idemo? Nošeni bujicom neodoljive reke, invencija i inovacija, oličenim u novim tehnologijama, robotima, digitalizaciji, veštačkoj inteligenciji. Da bi se objasnilo šta je veštačka inteligencija, treba da objasnimo šta je prirodna inteligencija. Sad, jednostavno, ljudi, neuropsihijatri, matematičari, informatičari, svi zajedno su posmatrali kako naši neuroni u mozgu rade, kako mi zaključujemo, razmišljamo, učimo i tako dalje. I onda su napravili matematički model koji reflektuje to jedno prirodno stanje u našem mozgu. To su algoritmi. Algoritmi. I sada smo mi, naravno, 50. godina bila neka prva vrsta algoritama koja se zvala multilayer perceptron. Danas imamo neki convolutional neural network, to su konvolucione neuronske mreže. Imamo niz tih pokušaja i razvoja, znači tih veštačkih neuronskih mreža. Još uvek nismo došli do nekog savršenog modela koji će da mapira način kako ljudski mozak radi, ali teži se ka tome. Uglavnom, mi smo u naučna zajednica koja se bavi veštačkom inteligencijom razvila je set tih algoritama koje pothranjuje mašine,
pametne aplikacije ili, kad kažem pametne aplikacije, zato što i u telefonu imate, na primjer, u iPhoneu imate Siri ili u Microsoftu Cortana, to su, koji nisu roboti, ali to su pametne aplikacije, mogu da dobiju neki i fizički izgled, znači jedno i drugo, kad kažem i robot i pametne aplikacije, mislim na jedno te isto, koji su pothranjeni tim algoritmima. Šta je ideja veštačke inteligencije? Ideja jeste da, kao što ljudi, kada gledamo, kako mi prikupljamo podatke, znači našim čulima, mi gledamo, pa osjećamo, tako, čulima dodira, mirisa i tako dalje, tako se robotima ugrađuju senzori. Znači da oni čuju, vide i tako prikupljaju informacije. Međutim, ono što je karakteristično, kako smo mi stvorili dosadašnju bazu podataka kod nas, našim rođenjem, mi smo stekli neke obrazce, jel tako, i imamo, pothranjeni smo, znamo lako da prepoznamo oblike, znamo da prepoznamo šta god, da kažemo, i da dođemo brzo da donesemo neku odluku, jel tako. Sad, kako pothraniti pametnu aplikaciju ili robota da razmišlja kao čovek? Sad, tu radi naučna zajednica dosta, tako da brzo pokušamo da nadoknemo. Ovdje imamo jedan primjer pametnog ogledala. Mi pothranjamo to pametno ogledalo tako što kažemo mašini, robotu, ako vidiš koordinate na licu određene, to znači da je osoba srećna. Ako vidiš te druge koordinate, znači da je osoba tužna i tako dalje. Znači, mi učimo mašinu, ono što mi smo, da kažemo, znamo lako da prepoznamo tokom godina od našeg rođenja do dan danas, mi mašinu pothranjujemo tom bazom podataka kako bi ona to naučila. I to se zove treniranje mašine. Na kraju dajemo test, da kažemo, neki test podataka, ali bez označavanja da li je srećna, tužna i tako dalje. Da vidimo da je mašina naučila i često se pokaže da u više od 90% slučajeva može da prepozna emociju. Marko radi... Hardware više. Znači, ono što je danas, ajde da kažem, trend, vi ste malo pre govorili o internetu kao globalnoj pojavi, jel tako? Danas je trend da ne samo smo mi kao ljudi, jel tako, deo interneta, već mašine koje nas okružuju polako postaju deo interneta. I sve ovo o čemu je Angelina pričala zapravo silazi u taj hardware, silazi u mašine, tako da je tendencija da svi uređaji koji nas okružuju na neki način postanu pametni upravo korišćenjem veštačke inteligencije, a da s druge strane koriste internet kao upravo najveći mogući izvor ovih informacija koje su neophodne da bi te mašine učile. Vi stvarate taj mozak. Tako je. U jednoj kutiji. Marina, emocionalno ogledalo. Šta može prepoznati? Može da prepozna svašta. Može da prepozna 6 osnovnih emocija. Tako što smo mu mi uneli podatke. Te podatke on tretira kao neko iskustvo. Kako vi razmišljate kada vidite osobu, na osnovu kojih signala vi smatrate da li je osoba srećna ili tužna? Na osnovu glasa i lika. Upravo ogledalo je obučeno da na osnovu nekih podataka koje smo uneli i koje smo mi označili je naučilo da prepozna određenu emociju, tako da kad osoba stane pred ogledalo i može da se obrati ogledalo, tako da na osnovu njegovog lika i glasa prepozna recimo da je osoba tužna i pustio je određeni sadržaj sa YouTube-a ili neki video materijal i prati reakciju čovekove emocije, da li se ona menja ka boljem ili ka gorem ili ostaje ista. To je ta bujica neodoljive tehnološke reke koju nazivaju novim vremenom, novim dobom, novom ekonomijom. Da li nas ona vodi ka novim idolima, brendovima, vodi maštanju i sanjanju novcu i njegovom gomilanju ili o životu, njegovoj suštini i sadržaju, o vaspitanju i njegovom cilju. Gde smo to mi? Ko smo to mi? Kuda želimo? Šta želimo? Vi ste živjeli u Španiji, Marko je stigao iz Švajcarske. Ovo je vreme getizacije, postoje razne geta, umetnički geto, pa postoji naučni geto i tako dalje. Ljudi idu, kažu, trbuhom za kruhom, žele da uspeju. Šta je uspeh za vas i otkuda vas dvoje tako mladih? Pošto svi hoće vani, vi ste došli u svoju Srbiju. Zašto? Prvo ja. Od uvek je želja za životom u Srbiji postojala i dok sam bila na fakultetu, pošto sam ja studirala po starom programu, studirala sam na budžetu i smatrala sam da je nekako bio trenutak da ja državi nešto vratim. I onda sam se vratila sa znanjima koje sam stekla u inostranstvu, tako da još se otvorio jedan projekat na našem univerzitetu
koji je okupljao stručnjake koji su baš ovako kao ja završili kod nas, a doktorirali u inostranstvu, da nam je bila data potpuna sloboda da mi napravimo svoj studijski program i svoj tim i da napravimo nešto moderno i nešto novo što još nije bilo viđeno u Srbiji. Marko, Srbija, Beograd. Kažu tamo med i mleko, ovde, šta je ovde? Pa, znate kako, svuda je, Švajcarska je jako uređena zemlja, pre svega. Sad, med i mleko je onoliko koliko ga vi stvorite, jel tako? Nigde ne kaplje on iz drveta ili sa neba. Jednostavno, koliko radite tamo, toliko imate, koliko radite ovde, toliko imate. Ono što je danas, za razliku od pre nekih 20-30 godina, što je svet postao globalizovan, što te razdaljine koje su nekada bile i preko okeanske i šta ja znam, nisu više problem, imate savremene metode komunikacije, možete da sarađujete sa ljudima. Ono što je važno jeste da steknete kontakte, da uđete u taj svet tehnike i nauke. Jednom kad se tu nađete i kada, ajde kažem, izgradite sebe, onda postaje irelevantno gde živite i onda je tu negde moja odluka bila da idem tamo gde mi je najlepše, jel tako, gde se najlepše proslavlja Nova godina, šta ja znam, ostali praznici, gde mi je porodica i tako. Tako da je to bio neki logičan izbor da se vratim ovdje, da nastavim da se bavim onim što sam se bavio prethodnih 7 godina. Danas živimo u brzom vremenu, danas se informacija s kraja na kraj sveta šalje vrlo brzo. Može li čovek iz Srbije da radi, da zarađuje tako? Mora da ide u svet ili može i odavde? Sve zavisi gde u svojoj karijeri, je li tako? Znači danas imate primjer ogroman broja mladih ljudi koji žive kod nas, koji se bave programiranjem, rade kao freelanceri, rade za strane kompanije, rade u kompanijama ovde koje su opet strane kompanije ili otvaraju svoje startup kompanije, tako da je to moguće. Ja, ajde kažem i sa svojim studentima kad razgovaram, vidim da je to nešto što njih interesuje. Dakle, da rade sa stranim firmama, a da žive u Srbiji. I to je dobro što nam to omogućava da onda to znanje na neki način pokupimo, da ne kažem, ajde da kažem, i ukrademo na neki način i da to iskoristimo ovde na najbolji način. Tako da je postalo jako jednostavno zapravo sarađivati sa ljudima bez obzira gde se oni nalaze na kugli zemaljskoj. Ima puno znakova pored puta. Putokazi su tu. Na tradiciju učenih ljudi, i to ne bilo kojih i čijih, nego naših, trebalo bi da trasiramo svoj put, svoju budućnost i danas velikanima naše gore lista dive se. Ljudi to potvrđuju. Mnogi su posetili pred Božić i na Božić Naučnikov muzej u Beogradu, muzej našeg Nikole Tesle. Od Božića do Božića Hram nauke i kulture u Krunskoj obišlo je 135.000 posetilaca. Rekordna poseta zainteresovanih da se upoznaju sa likom i delom velikog naučnika obeležila i kraj godine za nama. Mnogo više stranih posetilaca, ali rapidno raste broj i domaćih posetilaca i samo za ova 2 dana, 30. i 31. znači 2 dana uoči praznika je bilo 2773 posetilaca. Među strancima koji neizostavno posete Teslin muzej jesu Italijani, Francuzi, Japanci, Amerikanci, Kinezi, Turci, ali i Rusi. Lilijana i sin Jegor iz Moskve nisu krili oduševljenje. Prvi put sam u Beogradu. Interesovao me ne samo njegov život, već i naučnikovi pronalasci, jer Nikola Tesla je bio genijalni pronalazač 20. veka srpskog porekla. Arhiv proslavljenog naučnika deo je UNESCO-vog registra Pamćenje sveta, koji je nepresušan izvor za realizaciju postavki o Tesli i njegovom delu. Organizuju se ne samo u gradovima Evrope. U Šangaju je od 29. septembra 2018. do danas izložbu Tesla, čovek iz budućnosti, videlo 500.000 radoznalih. Poznat je po mnogim velikim stvarima, zbog toga nosi nadimak takođe i čovek koji je izmislio 20. vek. Kada pomislimo samo na neke od najpoznatijih pronalazaka za koje je zaslužan, ako nabrojimo indukcioni motor, bežični prenos energije nikad završeni, daljinsko upravljanje i tako dalje, preko 300 patenata imao je u svom životu, što je jako veliki broj za jednog naučnika. Biće nam jasno koliki je
njegov značaj za čitavo čovečanstvo. Muzej Tesle će i ove godine predstaviti značajne postavke širom sveta. 26. januara idemo da otvorimo veliku izložbu u gradu Hofu u Japanu i mi ćemo prikazati sve ono što Nikola Tesla kao jedan srpski brend može da prikaže najbolje iz Beograda i iz Srbije. Zatim nas u februaru očekuje velika izložba na Kipru. Sadrže njegove lične predmete, replike od dela njegovih, a znate da je on bio vrsni poznavalac i vrlo elegantan čovek. Tako svetu, upravo kroz naučnu i kulturnu saradnju, s ponosom potvrđujemo da je veliki Nikola Tesla svetski genije, poreklom Srbin. Ono što je do juče bilo ideal, mantra, danas nije. Radnici i kapitalisti neće više biti na suprotstavljenim stranama. Žuti prsluci u Francuskoj menjaju kapitalistički svet, ukazuju na nepravdu u raspodeli dobara i dobiti. Konkurencija i trka za profitom je iluzija sreće, pobede i uspeha. Pravi uspeh je u kooperativnosti, herojstvo je u tom pomoći i zaposliti ljude da u beznađu nađu smisao života kako bi pobedili strah i ljudski i egzistencijalni. To je moguće samo ako vreme brzine, beznađa, tsunamija, političkih pa i ekonomskih zamenimo vremenom razumevanja istine, prava i pravde, sigurnosti, vremenom uzajamne pomoći, saradnje i solidarnosti. Ali to je moguće samo ako shvatimo da je zaista ovo novo vreme, vreme opšteg dobra i dobrobiti. Da, dobro ste čuli. Opšteg dobra i dobrobiti. Eto, vreme je baš za tu ekonomiju. Ekonomiju ne samo za pojedince, nego za sve. Naredne nedelje upravo govorimo o njoj, o ekonomiji opšte dobrobiti. Drugi program, 12.5. nedelja, Profil i profit. To smo mi, to je RTS. Vaše je pravo da znate sve.